вечер, ljudi. Danas, evo ga tu mobitel vidite. I sad ćemo da vi pokažem nešto. Šta imam. Sad ćete da vidite šta je. I hoćete nešto da imate? Da vi prebacim? Ne, ovo ne smijete da go vidite. Sugakije. Sugače. Ljudi, evo ga, šta je to? Ljudi, evo šta je. Samo neće da se ukuluči. Sad ćemo da vidimo. Ljudi, gledajte дека neće koče. A da gledaj, ništo neće. Gledaj. U telefonu, taj ću go imam skap. Kažem samo na makedonski. Dobro, ljudi, izvinjavam se. I tu vidite, ama neće da isključi. Sad, hoćete li da uključimo kameru tu da vidite šta ima u kameru? Vidite? Imam i videa, čekajte sada vi. Pokažem što ima nazad. Gledajte što ima. Zašto го снимав? Мене нека ме видят. Бибу. Пак си гледам. Чекайте, ще да видиме. Не смеете да го видите. Чекай малко да го далиме. Леко каво е. Ево, далил, гледай се да снима. Ево, видите ту. Може сега да се изпонтавим. Юле, знаете що има ту? Evo, tu je stari mobitel, ama ne radi. Ljudi, znate šta je posljedna stvar? Sad ćemo da vi pokažem. Sve sam čistao. Evo, ljudi, tu je. Vidite šta ima posljednja. Gledajte, znate li kakav teleskop imam? Dečki, znate drugo što imam? Tarabuka. Znate kakav teleskop je? A ja go вземам od Skopje. Od Skopje sam ga uzeo. Ne! Nije to. Ljudi, stanite. Evo. Evo vidi šta je. Samo da ga ispravim. Svitkao mi je jedan. Tudi stanite ću da ga presvitkam. Zato navodim. Odvrzi ga. Odvrzi ga da go ispravim. Ne. I voj mi je stari mobitel. Evo ga tu je. Evo, gledajte kako mi je honor. Honara. Ne, honor nije. Nije. Pa morat ću da i svega ispravim. Hoćete da vidite nešto? Kaj piše? Gde je bilo? Gde je to? Evo ga. Ljudi, gledajte šta imam za novu godinu. Odvrzi ga, bato! To je to. Moramo je. Ne! Ame svičkano. Nego ga je tako. Marači malo je. I nasala. Zavrzi ga. Mario, ajde me vežbaj. Ajde, dobro, neka bo tako, neka. Evo ga, ljudi, tu tarabuku je. Nisam vi pokazao tarabuku. Evo ga, tu je tarabuka. Gledajte vi tarabuku i vidite strašno šta imam. Opa!
Гледайте šta sam. Evo ga. Evo ga to. To je. Evo ga to je. Koki. Vidi se na kameru da. Koki. Koki. To neka te vidat Koki da. Vidi ga Koki. Dobro Koki više neće ka... Dobro Kokule. Više neće da se snimaš. Ja hoću. Gdje be? Ama je tu, vidi go. Dobro, izvinjavam se, stvarno. I vidite šta imam za tablet. Evo ga vidi šta je to. Laptop je to. Laptop je, gledate дека je laptop, ama je fotrola. Fotrola je. Evo vidiš, to je ovako. Tu gledajte šta ima. Tu ima Humaster. I vidite šta ima. Vidite. Koliko mi se medeni. Koliko mi se medeni. Da bi pukne ono kiste pa. Ljudi, gledaj šta sam napravio. Ovo sam ga napravio, nisam ga zalepio i gledajte. Ne smijem da го otpuštam. Ljudi, znate šta ima? Nešto što sam kupio. Vidite, ima još jednu dvaku. I više nema, će da se potroši. Ljudi, ima nešto novo što nešto nego više. Nije to. Evo, ovo je. Ne mogu da ga dofatim. Evo vidi šta je. Evo ga šta je. Bum. Aj pukni. Ajde pukni. Ne možem ja. Ne mogu. Evo drugo šta je. Evo ga. Seta za igračke. Šta ima? Evo ljudi, ovo je za DJ-a. Evo vidite. I нали ljudi ovako nosi DJ. Gledate? Vište li ste? To čak ćemo se uraditi. Ljudi, vidite šta imam tu? Ovo najviše koje lapam. Ljudi, šta da vi pokažem tu? Šta imam? Evo, tako. Ako hoćete, evo šta imam. Da vi da naparim u bannik. To je tako da im pokažem na ljudite. Evo go ljudi, šta je to? Paketić. Paketić, ama nigde ne sabira. Ljudi, hoćete malo da vi zbarem na makedonski? Tak, ajde zborvaj na makedonski. Ajde, imam jedna knjiga od... Znate kaj? Duži potkrevete. Evo knjiga.